Ono što je bitno i što su novine ove godine, jeste da ćemo ove godine pokušati da ispričamo i neke priče o malim ljudima koji su bili veliki u vremenima koja su bila najstrašnija i najteža za naš narod. Pokušat ćemo da to upakujemo u nekih 10 kratkih filmova, pokušat ćemo da te priče o njima ispričamo i kroz Noć muzeja, kroz tribine, kroz brojne manifestacije koje planiramo do samog Cerskog marša. Sam 9. Cerski marš posvećen je kralju Petru I. Karađorđeviću, oslobodiocu, a slogan pod kojim ćemo marširati do Cera ove godine jeste Hvala dedi na pobedi. Ono što je jako, jako bitno, i to ponavljamo svake godine, jeste da je Cerski marš manifestacija na kojoj učesnicima obezbeđeno sve neophodno, počev od vode, doručka, ručka, prevoza, apsolutne bezbednosti za sve učesnike. Da bi sve to funkcionisalo na način na koji je funkcionisalo i prethodnih 8 godina, neophodno je da mi kao organizator znamo bar okviran broj ljudi koji će učestvovati na ovogodišnjem maršu. U skladu sa tim, prijave za Cerski marš otvaraju se na Đurđevdan, što je postala već i tradicija, i ja apelujem zaista i pozivam sve one koji žele da učestvuju na 9. Cerskom maršu da se prijave ili preko stranice na Facebooku ili preko onog profila čiji link će tamo naći ili na broj telefona 065 437 4921.